Pozdrav svima ljudi, ovdje su Ares, dobrodošli u klip ljudi moji. Danas ćemo se malo CSGO betovati na sajtu csgo.net koji je ujedno i sponsor ovog videa, tako da će Suki imati struje i vode i ovaj mjesec. U svakom slučaju, puno im hvala što su sponzorisali ovaj video, a obavezno ostanite do kraja ovog videa zato što vas očekuje, za sve vas koji pratite moje klipove, giveaway sa upravo ovog sajta. Kogod želi može da iskoristi promo kod SUARES16 i da dobije neke super pogodnosti na sajtu, kao što su na primjer neke besplatne kutije iz kojih možete izvući skinove. Ne znam da li znate, ali svake nedelje stižu nove kutije, tako da ne znam da li ćemo uspjeti neki profit da ostvarimo u ovoj epizodi, to bi bilo zapravo jako cool. Ok, imamo nekih $300, tako da, samo da vidim. Možda da krenemo nešto lagano onako za zagrevanje. Katovice, jao, koliko sam pratio ove turnire. Imamo neku posebnu kutiju za vreme ovih kao katovica, tako da možemo da otvorimo... Ajde da otvorimo za zagrevanje jednu samo ovu, čisto da vidimo da li će nešto da se desi, da li ćemo uspjeti da nešto osvojimo. Ok, nož... Dobro, crvena je. $9. $9. 7 košta. Ok, ajmo ponovo. Ova kutija izgleda zapravo jako dobro, skinovi izgledaju odlično, tako da ovdje mislim da može neki profit da se napravi. Sad ćemo vidimo samo šta kaže Sold Off Kraken, opet ista, ali manje vredi. Ajde da probamo tipa 3 ili 2 da otvorimo, 2 u isto vreme, da vidimo šta će se desiti. Ok, ajde. Nedostalo mi malo betovanje ovo. Monkey Business. Da li ja vama ličim na majmuna? Dve banane smo dobili, znači... Da, $4, ovo je užas. Ajde vidimo šta dalje imam. Dobro, ovdje su isto neke nove kutije. 23. februar, ne znam šta je to, možda je neki praznik ili nešto se obeležava kod njih. Shaggy kutija, vjerojatno su svi zeleni skin. Ne, nisu, ok, ajde ovo da otvorimo. Otvorit ćemo 3 kutije odjednom. Ili, da, ajde, otvorit ćemo 3 kutije odjednom. Da vidimo šta se dešava. Ok, ja mislim da smo dobili. Ovo je pravi užas. Ok, ajde da probamo još jednom. Znači, još jednom idemo 3 kutije Shaggy-a. Da vidimo šta kaže. Flip knife, kad bi dobili nož neki to bi bilo super. Hyper Beast, odlično. Monkey Business, ovdje ćemo možda nešto uspjeti da izvučemo zapravo. Da, negdje smo tu otprilike. Jako mi se sviđa što ovaj sajt stvarno realan i zapravo imate manje više podjednake šanse da dobijete i da izgubite, tako da tu smo negdje koliko ja znam na nuli otprilike, možda smo malo više čak izgubili. Lignjoslav Case nam se, mislim, nije isplatio toliko prošli put, ali da vidimo sada da li su ga malo poboljšali. Fire Serpent, misli bi bio dobar, ali on ne košta puno, on je tek neki $10, $14. Da, znači ovdje smo pukli, ali ajde otvorit ćemo još jedan. AWP Dragon Lore bi bio super kad bi njega mogli dobijemo, ali ovo teško, ne može. Kajman, ajoj, pukli smo. Da li je moguće, ovo je, ja mislim, najgori start betovanja na csgo.netu do sada. Elon Musk me nije izneverio, jedan nož kad bi uleteo, to bi bilo vrh. Ok, Orion nije loš, $37. Dalje. Water elementalne, to mislim da ne vredi. $3, bukvalno. Bukli smo više od pola para, ajde da vidimo nešto drugo. Možda da se vratimo na one katovice kutiju. To ne bi bilo loše. Ajde probamo ponovo. Znači da otvorimo, ja se nadam da ćemo moći neki nož da dobijemo. Ajde otvorit ćemo 2. To bi bilo dobro kad bi dobili neki nož, to bi bilo stvarno vrh. Ok. Jao, ne, Shadow Daggers, ali dobili smo Neon Rider zapravo, sad kad pogledam, ovo nije loše, sad ćemo vidimo samo koliko je super, dobili smo zapravo. Ok, katovice mi se sviđaju, ova kutija stvarno nije loša. Ok, idemo ponovo, ponovo za malo, znači rukavice su bile, Kraken, joj, ne, malo smo ovdje izgubili, ništa, idemo ponovo, znači, čeka se nešto dobro. Shadow Daggers fell,
Red Lemonade, stani ovdje. Ojoj, ovo je užas, ovo je užas. Otvorit ćemo 3 puta, ali idem žmureći. Znači, idem žmureći, šta bude bit će. Ok, open. Znači, sad kad bi uletio neki nož ovako, ja ne znam šta bi radio, iskreno ne znam šta bi radio, a ne sam baš previše se derem pošto je kasno. Ok. Sad kad bi bila 3 noža. Čekaj. Orion, $37, Vulkan, $21. Ovo je najbolji case danas. Cool. Znači, ovo kada zažmurim zapravo ima smisla. Tačnije, radi. Da li me gledaju preko kamere? Dobro. Team Spirit. Kako je ovo kutija? Ovdje isto ima noževa. Ajde probamo ovu jednu, čisto da vidim ovako kako je. Ajde, možemo reći ćemo. Joj, daj neki nož, molim te, daj neki nož. To bi bilo vrh. Okej, da vidimo. Šta kaže... Dragonfire. Dragonfire nije loš skin, čak smo uspjeli da napravimo neki profit, tako da cool. Nekih $4-5 smo u plusu, ok, nije loše. Ajmo ponovo, opet ćemo žmerečki, znači do sada nismo izgubili kad smo otvarali kutije žmerečki. Ok, $87. Mislim da imamo još vremena za neku nož kutiju. Da probamo danas da ostvarimo barem neki profit ili bar da se vratimo na nulu. Može, idemo. $74 ode, da vidimo koji će nož, karambit. Ne, gut knife, još. Ovo nije loše, mislim da je ovo bolje malo. $80, znači $6 smo u plusu, odlično. Ajde da ga... Ajde, odmah ćemo ga prodati. Idemo ponovo. Šta kažeš? Ne AVP. Ne AVP. Ne Golden Coil. Ne. Izgubili smo $80 za 30 sekundi. Ne mogu da verujem. Ovo je užas. Na giveaway dajemo AK-47 Aquamarine Revenge. Sve što treba da uradite jeste da bukvalno screenshotujete ovaj video i okačite kod vas na Instagram story i tagujete me. Dakle, moj Instagram je @suarez_16 i automatski imate šansu da osvojite ovaj prelepi Aquamarine Revenge koji zapravo košta $40, što je poprilično solidan skin. Tako da, to bi bilo to, ljudi moji, vidjeli ste, eto šta se desilo, izgubili smo brdo para, nažalost. U svakom slučaju, puno hvala sajtu CSGO.net što je sponzorisao ovaj video. Još jednom, da biste učestvovali u giveawayu, potrebno je da screenshotujete sada ovaj video i okačite na vaš Instagram story i tagujete me @suarez_16 i ja ću izvući nekog od vas kao srećnog dobitnika. To bi bilo to, ljudi moji, mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Pozdrav!